Pozdrav moji dragi pratioci, ovo da vam pokažem kakva su kola ovdje, vidite, nekada postojala u ovoj državi, sad ne znam. Moj djed i pradjed nije imali, ali evo vidite kako su ljudi nekada imali zaista autove. Sad će ona da pokaže, ovdje će neki doći, kaže kauboj, ja ne znam sad, treba da stignu, a evo ja ću vam pokazati sva njihova vozila, kakva su bila, prije mnogo godina, znači, vidite. Aj, mnogo ljudi dođu da se slikaju, a meni su simpatične isto. Evo sad ću vam ono pokazati, vidite koliko su ova dugačka. Vidite ovo. Sve izložbe pored okeana. Ljubi vas vaša Nana. Dok je moj djed jašio konja i neki ljudi magarce, evo viš šta su ljudi nekada vozili, ali vidite ova što je lep, simpatičan. Volet ćete ovo da vidite sigurno. Ovo je Maltese krst. Ja sam ga baš slikala. Da, vidiš, znači malteski. Da. Znači malteski, to je krst, da, vidiš ti, ej, kakav auto. Baš me nešto to i privuklo da slikam. Ne vidite ovo. Sveki Ford. Evo sad ću vam sve ću vam pokazati kakva su kamiončići bili. Tu smo ja i moja familija i oni gledaju, vole da se slikaju. Ali ja idem samo ono što mi je interesantno, ima i mnogo. A ovaj mi se isto sviđa, interesantan, ali je nizak. Za naša brda to ne bi moglo, to je sam za neke dobre puteve. Koliko li ona ima godina, ići tamo i kod njega, mili Bože. Kakva je bila tehnologija. Mora da je kaubojski ovaj neki. Što je nani vaša, jer vam se sviđa ovaj video, a znam da ćete voleti da vidite. Ja volim i stare stvari, da vidim i staru mašineriju. Da. Vidite ovoga isto. U ono doba, znači, bili su dobri pametni mašinci. Mašinski, valjda što ja znam, inženjeri koji su. Vidite. Mnogo je tako da bi ja pola dana